Ne razmišljam u ovom momentu ni o zadrugarima, ni o podršci, pa ni o porodici. Voditeljka Dušica Jakovljević pročitala je pitanje za Aleksandru Nikolić. Bez obzira na podršku porodice zadrugara, ti si rešila da se boriš za svoju ljubav. To mogu samo hrabri ljudi i iskreni. Svaka ti čast na tome, glasilo je pitanje vezano za njen odnos sa Filipom Carem. Ne razmišljam u ovom momentu ni o zadrugarima, podršci, pa ni o porodici. Demantovala sam ljude koji su mislili da sam bila folirant. Da radim stvari zarad podrške i realitija. Ne trebaju mi ljudi koji se ogradili o mene, o ovom trenutku. Ako ste mi prijatelji, podržat ćete bilo koji moj izbor. A ne samo kada je moj izbor Dejan Dragojević, rekla je Aleks Nikolić. Podržali su Dejana umjesto mene, Aleksandra oplela po bivšem i svojoj porodici. Otkrila da li će biti sa Filipom Carem. Ona ne razmišlja u ovom momentu ni o zadrugarima, ni o podršci, a ni o porodici.